delegacija Srpske radikalne stranke je na konsultacijama kod predsednika Republike Tomislava Nikolića provela negde ukupno oko 30 sekundi. Čekali smo duže od 5 minuta da Tomislav Nikolić dođe. Kada je ušao u prostoriju i seo, pitao je mene, a kako ste vi, Nemanja? Ja sam mu rekao da Srpska radikalna stranka nema nameru da ulazi u vladu Aleksandra Vučića i pozvao ga da podnese ostavku, jer je najveća sramota za Srbiju činjenica da je na njenom čelu čovek koji je upleten u brojne kriminalne afere, koji ima lažnu fakultetsku diplomu, čija supruga ima svoju fondaciju u zgradi, odnosno u zgradi predsedništva, da je to čovek koji je u prethodnim godinama stekao brojne nekretnine, dva stana, tri vikendice, crkvu, pokajnicu i mnoge druge, i da je potpuno jasno da su te nekretnine stečene na kriminalan, a ne na legalan način. Tomislav Nikolić nije imao strpljenja da čuje šta sve delegacija Srpske radikalne stranke ima da mu kaže, i on je već nakon 30 sekundi ustao i napustio konsultacije.